Ćao svima! Za one koje ne znaju, ja sam Anđela Đuričić iz Crne Gore, Herceg Novog. Reality sam učesnik bila u 5. i 6. sezoni Zadruge. Preplatite se na moj kanal, mola sam. Postavila sam neke pitanja na Instagram i tako da ću vam odgovoriti na ona koja ste mi postavljali, koja vas trenutno najviše zanimaju. Ima ih dosta, iskreno, ali ja ću da krenem od nekih onako koje sam ja izdvojila, pa možda ponovo budemo uskoro postavili pitanje, jer nisam zaista stigla svima da odgovorim. Hvala vam na tolikom interesovanju i na tolikom broju pitanja koje ste mi poslali. Onako sam gledala da izdvojim najzanimljivija, da kažem. Pa da počnemo. Mala sirena. Mala crnogorska sirena. To je stranica inače koja mene prati stalno i koja mene podržava, tako da hvala na tome i ovako javno. Omiljeni stil ti je? Pa, ja sam neko ko generalno voli da je jako sređen i uvijek nastavim da budem malo našpinkana, haljinice, suknjice, usko, štikle i tako to, ali moram da priznam, u poslednjih možda par mjeseci, godinu dana, vjerovatno dolazi sa godinama, je neki baggy fazon počeo da mi bude onako omiljeni, da mi je što šire, da mi je što udobnije, ako sad na videu ne izgledam tako, složit ćete se, ali dobro. Iskreno, da mi je što šire, da mi je što udobnije, tako da taj neki baggy fazon onako najviše volim da nosim, jer se najudobnije osjećam u tome i batike jako često kupujem u posljednjem vrijeme i najudobnije se prosto osjećam u tome, ali nije nekako da ne volim i to haljinice i štiklice, samo da je što šire i što udobnije, iskreno. Tako da to mi je u posljednje vrijeme onako nešto što najviše nosim i najčešće. Da li ćemo gledati klipove za make-up također od crnogorske male sirene? Pa, ako želite, ostavite mi u komentarima, jer stvarno što se šminkanja tiče, mislim da sam u Zadruzi apsolutno doktorirala isto, jer sam se svaki dan šminkala po 2 puta dnevno, skoro 2 godine, tako da stvarno, a inače nije da ne znam da se šminkam, imam talenta za to, tako da mogu da vam snimim, ako vas zanima, dnevni ili noćni make-up ili oba. Pitanje koje ste najčešće postavljali, možda ste trebali njega za početak, nisam nikoga označila, zato što je to pitanje bilo toliko učestalo da prosto, eto, jednostavno jedno pitanje, kako si? To je pitanje o kojem bih mogla da pričam danima i mislim da nikad ne bih znala da dam konačan odgovor na to pitanje, jer moje raspoloženje varira iz krajnosti u krajnost. Iskreno, kao što ste u Zadruzi imali prilike da vidite, ništa se nije promijenilo sada kada sam vani, samo sam okružena naravno ljudima koje volim, pa je mnogo drugačije, ali okej sam, eto, najiskrenije, ne mogu da kažem da sam baš nešto najbolje, ali eto, mogu da kažem da sam okej. Prosto trenutno prolazim težak period, kao što sam prolazila iz svih prethodnih mjeseci, samo je sad opet malo drugačije jer sam vani, pa sam onako, mogu da biram kada ću da se smijem na društvenim mrežama, kada ću da izađem, kada ćete da me vidite u nekom možda najboljem izdanju, a možda se iza toga krije nešto totalno drugačije, tako da, eto, dobro sam. Iako moje raspoloženje varira, kao što sam rekla u početku videa, neka bude da sam sve u svemu dobro. Na kraju sve prođe, tako da bit ću dobro. Šta bi promijenila u učešću i da li ulaziš opet u neki reality? Promijenila bih to. Pa, ne postoji ništa zbog čega se kajem toliko, iskreno. Prosto, ne bih promijenila bih to, ali to ne bih nikad naravno mogla da promijenim. To je da sam saznala istinu. Da je Zvezda stvar zbog koje sam najviše naravno osuda, da kažem, pretrpila. To je to da sam ušla u Zvezdu sa zauzetim muškarcem, a ja to nisam znala da je on ostavljen. Još u oktobru ili novembru mjesecu slagaću vas od strane iste Ane, tako da promijenila bih da sam znala to naravno. Moji odgovori bi bili mnogo drugačiji, a obzirom da sam ja čitavo vrijeme živjela u laži i nisam znala da je on zapravo neko ko je bio slobodan u trenutku kada sam ušla u Zvezdu, promijenila bih moje odgovore prema ljudima i bila bih mnogo bezobraznija. To je jedino što bih promijenila, a ovako što se tiče mog učešća, lično mojih postupaka, ne bih ništa promijenila. Mislim da se sve desilo s razlogom i da sve ima svoje zašto. Eto, jedino bih promijenila to da saznam istinu, a da je ostavljen, a to nikako nisam mogla saznati, zato što, kao što i sami znate, nikada nije došlo neko hipotetičko pitanje, na primjer, šta bi rekao Zvezdan kada bi saznao da ga je ona ostavila, kao što je nama dolazilo hipotetičko pitanje za ovo ili ono.
zamislite slučaja da sasvim slučajno neko nije postavio to pitanje, a sigurna sam da od toliko ljudi koji nas prati nekada bar ja su postavili to pitanje, ali eto, vjerovatno nije bilo zanimljivo da dođe na red da se pročita. Tako da ništa ne bih promijenila. Da li ću opet ući u neki reality, ne planiram stvarno da ulazim u realitije, ali nikad se ne zna, neću reći nikad, jer ono sve što sam rekla nikad u petoj sezoni, u šestoj bi se desilo, po prvi put u životu, tako da ne bih rekla nikad, ali ne planiram to za sada. Najljepše što te veže za bungiše, poklon. To su naravno bungiši postavili i veliki pozdrav za sve bungiše. Često me pitate zašto ih i dalje pratim na Instagramu, zašto da ne pratim ljude koji su bili tu toliko za mene i na neki način kad nisam osjećala podršku ni od koga, kad mi nisu nosili neke stvari unutra, pričat ćemo tek o tome, tako da ostanite sa mnom do kraja videa. Oni su tu bili za mene svaki praznik, svaku mjesečnicu, tako da najljepše nešto što me veže za bungiše, pa svaki poklon. Ja generalno volim poklone, nisam neko ko mjeri koliko koji poklon košta, meni je bitno da se neko mene sjeti, ali moram da priznam da mi je najljepši poklon koji i dalje nosim na ruci, a to je ovaj prsten koji znate da su mi bungiši poslali u zadrugu, tako da to je nešto što ne skidam. Od svih poklona koje sam dobila od njih, a bilo ih je zaista prelijepih i sve poklone imam kod sebe naravno i dalje, ovo je jedini poklon koji ne skidam, uvijek je tu sa mnom, tako da eto to mogu da izvojim kao neki poklon koji je najljepši, što me veže za njih. I neću ga skinuti, tako da to je to. Naravno, pitanje koje se ponavljalo, pregršt ovih pitanja je bilo, zašto ste raskinuli ti i Zvezdan? Pa, prosto nekad dođe period u životu kad moraš da doneseš neke odluke koje možda nisu lake za tebe. Mislim da je takav došao period meni i njemu, kad smo morali da donesemo neku odluku koja je u tom trenutku trebala da bude takva i eto, to je sve što mogu da vam kažem. Nijedan raskid nije lak, nijednoj ni drugoj strani nikada, ali prosto eto, desio se, ne bih pretjerano pričala na temu raskida, jer nekako ne želim tu našu intimu da otkrivam, ali eto, prosto desilo se i zadržala bih se na tome. Želim stvarno sve najbolje u životu i eto, nemam ništa loše da kažem. Koliko si visoka, koliko imaš kilograma, koliko sam visoka, 1,73 m, a kilograma, iskreno ti kažem, nisam se mjerila koliko imam, ali mislim da imam oko 59 kila ili 58, uvijek imam tu kilažu otprilike, sem kad sam bila jako smršala u jednom periodu u zadruzi, mislim da sam se tad bila osušila, da sam imala bukvalno 52 kila, ali baš sam tad bila mršava, znači ono XS mi je bilo široko, ali sad mislim da sam se ponovo vratila na svoju tu staru kilažu. Jesi li imala kućnog ljubimca dok si bila u zadruzi? AJNG, tako se zove stranica. Nisam imala kućnog ljubimca dok sam bila u zadruzi, ali to je nešto što ću da vam otkrijem ovako ekskluzivno. Planiram, nadam se, ako Bog da, kada budem živjela sama u Beogradu u narednom periodu. Od jeseni znam da ću sigurno živjeti sama. Sada ljetni period ću provoditi na relaciji Crna Gora, znači Herceg-Novi Beograd. Kada budem živjela sama, zvanično ću da kupim sebi psa i to će da bude rasa Maltezer. Tako da, eto, to je to, imat ću kućnog ljubimca i mislim da ću biti najsrećnija osoba ikad, zato što sam od uvijek, mnogo sam voljela da imam kućne ljubimce, ali eto, prosto moja porodica se nije pružila prilika da imam u kući nekog ljubimca zbog nekih situacija, tako da ja jedva čekam da imam psa. Mnogo, znam da ću jako voditi računa o njemu, tako da mislim da će to da mi bude ujedno i najbolji prijatelj i da ću s njim sigurno provoditi najviše vremena, jer moram da priznam da sam postala, to je sve, nekako, nisam nekad ni bila nešto previše druželjubiva zbog nekih životnih situacija, da kažem što su se desile, ali kroz nekako sve što se desilo u zadruzi, postala sam mnogo asocijalnija, a i bila sam inače asocijalna osoba, tako da mislim da će mi pas onako baš to daći. Kako sam odreagovala? Bila sam i nervozna i
imala sam tremu i sve me spucalo odjednom. Iskreno, ne znam da objasnim to osjećanje koje sam imala. Mnogo raznih osjećanja sam mijenjala iskreno u sekundi. Tako da, bila sam najviše nervozna onako. Ali, u suštini, srećna sam bila i mirna sam bila jako kada sam došla kući, zato što ipak to moja domovina, moj mir bez obzira na sve. Anđela, da li si se oporavila od svega? To je pitala moja imenjakinja Anđelica i poslala mi je još jednu poruku podrške. Imenjakinjo, prošla sam svašta kao i ti. I ne daj se, drži se. Pozdrav iz Srbije. Pozdrav za Anđelicu, hvala ti na podršci puno. Da li sam se oporavila od svega? Pa i ovo pitanje će da bude jako emotivno. Nisam. Tek me sad stižu neke stvari i mislim da će vreme da učini svoje, eto iskreno. Da li bi se ofarbala i koja bi to boja bila? To donja crta sam, donja crta ja. 99. Da li bi se ofarbala i koja bi to boja bila? Pa ne bih se sad farbala, ali uvijek sam željela i to sam nekako i pričala bi da ako se ofarbam, to će da bude kao neka trula višnja boja i uradit ću neke onako šiške sa strane, na stepenasto ću da su šišam, baš ću onako skroz da promenim imidž kada odlučim to da uradim. Kada će se emitovati tvoja prva emisija? I to pitanje je bilo jako učestalo i iskreno jako se radujem. Prvu emisiju snimam sledeće sedmice u utorak i emitovaće se već u srijedu u 21:10 na Hype televiziji i na YouTube-u uživo. Ko nema tu televiziju, imaće premijeru, tako da podijelit ću uglavnom sve na mom Instagram profilu. Budite aktivni i pratite, bit će jako zanimljiv gost, mogu da vam otkrijem neko ko će nam otkriti jako velike tajne koje su se dešavale van realitija. Tako da, a već si nešto nagađalo i pričalo o njima, ali nikada konkretno taj gost koji će biti kod mene u emisiji ništa nije ispričao jednoj osobi koja je bila učesnik, a ovaj put će onako da se otvori i direktno da priča o svim stvarima koje su se dešavali pred sam ulazak te iste osobe, tako da pratite, vjerujte mi, nećete se pokajati. Prvi gost, ozbiljno ću da zakucam najiskrenije, bez lažne skromnosti za to. Pozdrav Anđela! U emisiju Narod pita se, neka tvoja drugarica javila i kaže da su ti roditelji poslali čestitku i da to nije unešeno. Ajmo sad malo da pričamo o tome. Da, to je istina. Iskreno, moja drugarica se nije javila. Da li si ti ovo pogodila, uslovno rečeno, ili ti ona da li je pogodila? Ne znam, ali znam da se nijedna moja drugarica nije javila. Ne znam odakle je to, ali jako je hvala na tome što je rekla. I dragi moji gledalci, velika je istina da su moji roditelji meni poslali čestitku za maturi rođendan, da oni meni nisu unijeli čestitku od moje porodice, a naglasili su da čestitku od porodice uvijek unose, meni je iz nekog razloga nisu unijeli, nego su mi unijeli tek čestitku drugu koja je poslata, pošto su oni poslali i posle toga čestitku za moju slavu 6. maja, oni su se, ajde da kažem, oni su tek tada unijeli, da ne bi bila bezobrazna. Ne znam koji je razlog tome, zašto bi sunuli se nekome čestitka koji je jako bio loši tih dana, ja sam stvarno bila, nebitno je sad da li sam zbog svoje krivice bila loše ili to uopšte nije bitno, bitno je da se unese nekome ko u tom trenutku proživljava stvarno životnu situaciju i nervne slomove, oni meni to nisu unijeli, ne znam šta su htjeli da postignu se time, ali jako je bitno da meni nije unešena čestitka od porodice za maturni rođendan kada je došla, nego je unešena tek druga koja je stigla 6. maja. Tako da, eto, znate javno da mi nisu unijeli čestitku od roditelja iz nekog razloga, a sami pretpostavite kog. Eto, trudila sam se da vam odgovorim na što više pitanja koja su vas zanimala. Ukoliko ste za još neki video sa pitanjima za mene, rado ću vam dati odgovore, pišite mi u komentarima i napišite mi da li bi željeli da vam snimam ono jedno od prvih pitanja koje je bilo, klipovi za make-up od male crnogorske sirene. I napišite mi koje bi još klipove voljeli da vidite. Hvala vam što me pratite, pretplatite se na moj kanal i pratite me i na Instagramu i na TikToku i vidjet ćete sve novosti koje budem radila u budućem vremenu. Ljubim vas!